Da li je kakao zdrav? Kakao nije zdrav. Kakao ima hemijski sastav sličan kafi, znači spada u istu vrstu biljaka koji imaju te hemijske substance kao što je teobromin, koji je jako štetan. Kakao se pravi, kakao je jedan gorak plod koji se proizvodi u zemljama trećeg sveta, koji nije za konzumiranje, ali se on ostavi na livadi da fermentira, da se usmrdi i onda se obrađuje pod velikom temperaturom i pritiskom, ubacuje se puno šećera, aditiva i onda dobije ukus koji danas imamo, znači nešto što je jako štetno, što je jako kontaminirano, kontaminirano dlakama glodara, izmetom glodara, fragmentima insekata, znači nešto što je jako kontaminirano kada se kada fermentira na livadama tamo u zemljama trećeg sveta nešto, i zato mnoga deca imaju alergije zato što jedu čokolade, piju čokoladno mleko, znači sve što ima veze sa čokoladom i sa kakaom, jer čokolada se pravi od kakaoa, je jako štetno, mislim jako štetno, imaju štetnije stvari, ali tako da ako hoćete detetu da napravite čokoladu, uzmite rogač, on liči na čokoladu, tako da rogač je mnogo bolji, mislim rogač je odličan, a kakao je jako štetan.